Jedna od značajnih novina u ovim izmjenama i dopunama zakona jeste da lokalne samouprave treba da preuzmu odgovornost za usluge koje razvijaju, što jeste negde realno i logično, jer svaka lokalna samouprava treba da razvija socijalne usluge onakve kakve su potrebne toj lokalnoj samoupravi, a ne da se povodi za nekom drugom lokalnom samoupravom ili gradom koji razvija ovu uslugu, pa ajde sad ćemo i mi to. Pa ćemo onda probati, pa vidimo da to ne ide, pa ćemo onda razvijati neku drugu uslugu. Tako da će lokalne usluge biti kompletno prebačene na odlučivanje, odnosno realizaciju od strane lokalne samouprave, koja će uz pomoć svih nas koji se bavimo ovom problematikom, da u stvari donese odluku o tome šta je jednoj lokalnoj samoupravi najpotrebnije i šta je ono šta će se razvijati u nekom daljem periodu i zašto ta lokalna samouprava ima kapacitete, odnosno za koju uslugu. Tako da, kažem, to su neke novine koje će biti preteča za novi zakon o socijalnoj zaštiti, koji je pre svega neophodan i koji će verovatno, i mi bi želeli, svi koji se profesionalno bavimo socijalnom zaštitom, želeli bi novi zakon što pre, jer to bi mnogo me olakšalo pre svega naš rad, olakšalo bi korisnicima dostupnost socijalnih usluga i, kažem, uveo bi se određeni red gde bi tačno se znalo ko je za šta odgovoran. U današnje vreme činjenica i zaključak je svih skupa, koji su stručnih skupova koje su do sada bili, da je socijalna zaštita preopterećen jedan sistem gde svi problemi koje ne mogu da reše ostali sistemi dođu da rešava sistem socijalne zaštite. Tako da oni koji ne mogu da dobiju adekvatnu zdravstvenu pomoć, koji su neizlečeni, dođu ovde, oni koji su bez stana, dođu ovde, oni koji imaju porodične probleme, dođu ovde. Znači, što sistem zdravstva ne može da izleči, mora socijalna zaštita. Što sistem obrazovanja ne može da vaspita, mora socijalna zaštita. Što, kažem, ostali sistemi ne mogu da pružaju pomoć, mora socijalna zaštita. I vi to dobijete, pre svega, nemogućnost pružanja onakvih usluga kakve socijalna zaštita treba da pruži, odnosno kvalitet tih usluga ne može da bude na nekom nivou iz razloga što socijalna zaštita, znači, nije kompetentna baš za sve probleme koje postoje na jednoj lokalnoj samoupravi. Tako da, iz tog razloga je potreban novi zakon, potrebni su reforme centara koje jesu počele i gde ćemo mi od nove godine prelazimo na neki novi sistem obračuna, finansijski novi sistem, sada su jeku i obuke za uspešno primenjivanje novog računovodstvenog sistema. Kažem, moramo da implementiramo nove izmene i dopune zakona, moramo da budemo pripremljeni za reformu centara. U tu svrhu radi se jedan veliki projekat na nivou Srbije o opterećenosti centara, odnosno voditelja slučaja u centrima za socijalni rad, da bi negde došlo do saznanja koji je broj, realan broj predmeta koje može jedan voditelj slučaja da se zaduži, s obzirom da smo mi u 2017. godini imali po jednom voditelju slučaja preko 120 predmeta, aktivnih predmeta u radu. To je mnogo. Ako imate saznanja da zemlje iz okruženja voditelji slučaja, odnosno profesionalci koji se bave socijalnom zaštitom, imaju 15 slučaja u radu i kada dobijaju 16, onda kada imaju 14, odnosno oslobode se 15, dobijaju novi slučaj, tako da njihov rad se sastoji od 15 raspoloživih slučaja, odnosno predmeta kojim rade,
A ovde Vojte slučaja nema ispod 120 predmeta, to je ipak mnogo za jednog profesionalca koji se bavi ovom problematikom. Tako da sve ove izmene i dopune, mi ćemo novi zakon i reformu dočekati spremno, iz razloga što Centar socijalni rad profesionalno obavlja svoje zadatke bez obzira na manji broj stručnih radnika i, kažem, trudi se da odgovorno i kvalitetno pruži sve usluge kojim raspolaže i prosto se trudimo da omogućimo našim sugrađanima i da budu upoznati sa onim uslugama koje mi možemo da pružimo. I naravno to sve mora ići u paketu u dogovoru sa lokalnom samoupravom i sa ljudima koji se ovom problematikom bave iz lokalne samouprave, s obzirom da do sada su uvek imali sluha za socijalnu zaštitu u našem gradu. Ja se iskreno nadam da će tako biti dalje i da se kreira jedna socijalna politika koja će nadalje takođe dovesti do poboljšanja kvaliteta života svih naših sugrađana.